Hristos vaskrese, braćo i sestre. Oči sveti, blagoslovite. Mislim da je ovo vreme baš ugodno i stvoreno za razgovor koji ćemo mi večeras voditi. Tema našeg razgovora, kao što znate, jeste život i vaskresenje čoveka. I u ove vaskrsne dane baš je najpogodnije vreme da o tome govorimo. Kao što znate, braćo i sestre, Bog je stvorio svet i sve što je u svetu. I kada je stvorio sve što je stvorio i video da je dobro, reče Bog, hajde da stvorimo čoveka po svome liku. Zašto je rekao u množini? Jer naš Bog nije Bog samac, nebeski samac, nego Bog jeste Sveta Trojica. Zato kad se krstimo, mi uzmemo tri prsta desne ruke, desne, i stisnemo ih, pa se prekrstimo u ime Oca, Sina i Svetog Duha. Znači, Bog jeste Sveta Trojica. Hajde da stvorimo čoveka po svome liku. Po svome liku na grčkom se kaže kat ikona imon. Znači, čovek jeste ikona Božija. Ikona, to je lik, tako da znate. Čovek je, dakle, stvoren po liku Božijem. Čovek jeste slika Božija u ovom našem svetu. Bog je onda, znači, kad je sve stvorio i u taj šesti dan, kada je stvorio Adama, našeg praoca, on je stvorio Adama za večnost. Da Adam, znači da čovjek, živi u večnoj zajednici sa Bogom. Zamislite, pre mnogo godina bilo su neke, ja sam malo grlata i ovo može malo dalje da bude, je li tako? Bila je velika prepirka u američkom senatu. Jer kada su napravili prvi dolar, oni su napravili i nacrtali Adama sa pupkom. Međutim, Adam nije rođen od žene, nego stvoren je po volji Božjoj. Znači, on nije imao pupak. I čak do američkog senata je došla tako velika priča šta da se uradi sa tim dolarem. Naravno, morao je da se napravi novi dolar. Danas mi, ljudi, rođeni smo po volji Božjoj od našeg oca i naše majke. Naši roditelji i ne znaju i nisu svesni trenutka kada su oni postali roditelji. Ali Bog zna taj trenutak kada su se spojile dve ćelije. U istom tom trenutku kada su se stvorile dve ćelije, kada su se spojile dve ćelije, kada je ustanovljen začetak novog života, Bog je u taj sićušni milimetarski embrion utisnuo dušu. Znači, jedinstvo tela i duše postoji još u utrobi naše majke. Duša je stvorena suština, stvorena suština Božija, ali nije po suštini Bog duša, jer po suštini Bog jeste samo Sveta Trojica. Možete da zamislite u ovom kontekstu saradnja naših roditelja, našeg tata i mame i Boga, i onda na kraju neželjena trudnoća. Prekoju godinu, dok je živeo još naš sveti patrijarh Pavle, žene su organizovali veliki sabor ispred patrijaršije i protestovale zašto je crkva protiv pobačaja, jer to je jedino pravo koje je nama, ženama, njima, koje su protestovale, ostalo da planiraju porodicu.
E pa, dragi moji, porodica se ne planira na taj način. Reći ću vam iskustvo iz Grčke. Mladi se vole kao što se vole. Ja sam bila na jednoj grčkoj svadbi. Osnovna stvar i najvrednija stvar, pa da se dvoje opredeljuju da u budućnosti dele život, jeste da se venčaju u crkvi. Svi svatovi dođu u crkvu, nema posle toga neke velike trpeze, nema terevenke, pijanke i tako dalje, nego je to samo jedan mali, kratak susret kod kuće ženika i onda se nevesta i ženik spremaju i odlaze u manastir na svadbeni put, jel? Ali kakav je taj svadbeni put? Odlaze u manastir kod svog duhovnog roditelja da tamo odvojeno u postu i molitvi provedu nedelju dana, pa da se pričeste, pa kad se pričeste, onda će otići iz manastira sa savjetima svog duhovnog oca i onda će tek postati muž i žena. Žive, kako žive, koliko im deca Bog da, oni sve što je na putu, oni to rode, pa kad kažu, evo sad smo rodili petoro dece, hoćemo da planiramo našu porodicu, dosta nam je petoro, mi ne možemo više da izdržavamo, oni se odvoje od bračne postelje. Eto, to je planiranje porodice koje Bog blagosilja. Ne znam, vaša svetosavska omladina, verovatno, možda da se pobrine brat Srđan, koji je inače ovaj bio osnovni inicijator mog dolaska kod vas, razgovor o tome da treba da dođem u Bijelinju, čini mi se traje više od godinu i po dana, ali sticajem okolnosti, ja nekako nisam mogla, zimi ne mogu da siđem sa moje planine, ali nisam videla upornijeg čoveka od ovog vašeg Srđana i onda smejali smo se sestre, kažemo, pa jeste bandoglavi bosanac, tvrdu glavu ima, ali ja imam dve bosanke u mome manastiru. Dakle, na taj način oni planiraju svoje porodice. To što hoću da kažem i dajem ideju bratu Srđanu, možda može, ako vi to već niste, da vam nađe da od nekoliko minuta uzgred nekad pogledate jedan film koji se zove Nemi krik. Snimio je preko ultrazvuka jedan lekar koji je vršio pobačaj. Embrion je pupčanom vrpcom vezan za zidove materice svoje majke. On izgleda kao punoglavac i, dakle, u tim prvim mesecima trudnoće, ali ima svest i kad vidi da strano telo, dakle, kao brijač kojim će se izbrijati neki muškarac, tako ulazi u toplu posteljicu tog decenceta koje u toj toploti živi ispod srca svoje majke i ono uzmiče, sve uzmiče do zidova, materice dalje ne može, otvara svoja usta i zato je ovaj lekar taj film nazvao Nemi krik. Možete da zamislite, vidite dvojicu muškaraca, oni se tuku. Pa dobro, ajde, muškarci su. Ali vidite, neki tuče se sa mnom, ja jadna branim se, a vi kažete, vidi kakav je ovo čovjek, bije se sa jednom ženom i to još sa jednom ženom koja ima jednu ruku. A šta možete tek da kažete kad ulazi, da kažemo, onaj sekač da iseče plod koji bi trebalo da bude plod ljubavi. Dakle, to je strahoviti greh, pobačaj, žene to moraju da znaju. Po pravilima svetog Jovana Zatvornika, žena koja je to učinila, ne može njoj da se jednostavno oprosti greh,
dođe kod sveštenika, sagne glavu i kaže i sveštenik, ja u ime Boga, sveštenik taj i taj, te razrešavam greha, ne. Epitimija nije kazna, epitimija jeste u suštini popravna mera. Sveti Jovan Zatvornik kaže, 3 godine suho jedenje. 3 godine suho jedenje, da bi iskajala svoj greh. Kada kod srećnih slučajeva se dete rodi, a ono je dugo, 9 meseci, očekivana radost porodice, možda bih vam ispričala još jedan slučaj. Za vreme Prvog svetskog rata jedna porodica, Nemac i njegova žena, on je otišao u rat, nije ni znao da je njegova žena začela. Kako je odmicalo vreme, žena se razbolela od raka. I lekari su rekli da naravno u to vreme, pa i danas, rak je neizlečiva bolest, da treba da se oslobodi trudnoće, da bi ona duže živela i da ima šanse da se izleči. Ona je rekla, ne doktore, nemojte mi ubiti moje dete. Neka košta koliko će da košta, jer ni ja sama ne bih smela da donesem tu odluku, jer koliko je to moje dete, to je isto toliko i dete moga muža. I ona je jadna sve više slabila, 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 sve joj je gore i gore bilo i iznela je trudnoću, rodila je dete i kroz 3 dana se upokojila. Znači, ne doktor, molim vas doktor, nemojte mi ubiti moje dete. Za taj slučaj zna se da se ni muž nije vratio sa fronta, ali dete je rođeno i živelo je u ovom svetu, dalje njegovu istoriju ne znam. Prilikom rađanja deteta, Gospod daje, dodeljuje angela svetlosti. To je ono što mi kažemo, naš angeo hranitelj, angeo čuvar, kojim se molimo. Postoji i akatist angelu hranitelju i postoje posebne molitve, ali tamne sile dodeljuju jednog drugog angela, ali tamnog angela. I sada od rođenja jedan mali čovek, koji jeste kompletan čovek, kompletna duša i telo, ali telo koje raste, a duša je sazrela u njemu, ima sada da se bori između zla i između dobrog. Adam u raju je mogao da izabere dobro, jer njemu je rečeno, pre svega, znate i sami, radi samoće, data mu je i žena. I njima je rečeno da mogu da slobodno žive i da se ponašaju u Edemskom vrtu i da jedu sve plodove, ali sa ovog drveta vi plodove ne smete jesti. Vi znate šta se desilo, znači Adam je izabrao zlo, opredelio se za zlo, izbačen je iz raja. Zašto? Prvo, zbog neposlušnosti, drugo, zbog prekršaja zapovesti o postu. Dakle, poslušnost nije poslušnost atribut samo našeg monaškog života, nego i vaše. Monaški život od mirskog života se razlikuje samo u tome što se u mirskoj zajednici rađaju telesna deca, a u monaškoj zajednici se rađaju duhovna deca. Zašto se meni kažete Mati Makarija? Da, ja sam dužna da budem majka duhovna mnogih duša, jer je rečeno, više će imati dece ona koja nema muža. Dakle, to su 2 najveće zapovesti. Zapovest o poslušnosti i zapovest o postu.
ovaj rod se ničim izgoniti ne može, nego molitvom i postom, jer je tako rekao Gospod. Eto, naš praotac Adam je zbog toga bio izgnan iz raja, gde je imao sve i mogao je zaista da živi u zajednici sa Bogom. Greh je čoveka izdvojio od Boga. Sada i to kod rođenja deteta treba da znate, malo njih zna. Ponekad se dešava da se da dete na porođaju umre. Treba da znate da svi vi možete da krstite dete. To posebno treba da znaju naše babice, jer one mogu da spasu mnogo duša. Znači, kada se vidi da dete koje nije kršteno ili nije uspelo da se krsti pri porođaju ili posle porođaja, a nije još kršteno, ne može da se dođe do sveštenika, stavi se glava deteta na desnu ruku i onda se okrene prema istoku i napravi se u vazduhu krst i kažete: krštavam te u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, i daje ime. Ako dete preživi, onda će sveštenik da završi, jer to nije, to je samo vazdušno krštenje. Mi nismo sveštenici, ali mi smo krstili to dete i to dete, ako se upokojilo, ono je otišlo na onaj svet kao član crkve, pridružilo se zboru angela, ali onda će sveštenik da završi. Sveštenik ne može da završi, završava krštenje deteta koje se krstilo u vazduhu, a upokojilo se. To molim vas da znate i da kažete i drugima. Dakle, život čovekov na ovoj zemlji jeste jedinstvo duše i tela. Telo je sastavljeno, naše telo, od mnogih elemenata, od kojih je najvažnija voda, vazduh, vatra i zemlja. I kada se čovjek upokoji, njegovo telo se razlaže na te elemente od kojih je i sastavljeno. A duša se ne razlaže, jer nema našta da se razlaže, nego duša se vraća Bogu, onome koji je dušu i stvorio i dao čoveku. Duša naša, duša čovekova je nevidiva. Ona je jednostavna, bestelesna je, inteligentna je, ona je umno i živo biće i nema težinu. Ja sam čula neke priče, ja ne znam ko je to uspeo da meri čoveka pre nego što će da umre, pa čim je kao umro, onda su merili čoveka i on je bio za 10 grama lakši kao duša i otišla iz njega. Ne, ne, duša nema težinu, duša je energija Božija. Mi dušu ne možemo da vidimo, ali postoje ljudi koji su videli duše. Svetitelji, evo sveti Antonije, koji je živeo u istočnoj pustinji, to je sa desne strane obale Nila, ali daleko u pustinji, i čak tamo negde pored Crvenog mora, bila sam u njegovom manastiru, on je sedeći na jednom uzvišenju kraj svoje pećine, posle se manastir napravio, kada se skupilo dosta bratije, i to je jedan jako lep manastir, manastir Svetog Antonija, on je video kako angeli uznose dušu Svetoga Amuna na nebo. Sveti Amun je živeo u Nitrijskoj pustinji, bila sam i tamo, tamo je manastir Svetog Makarija Egipatskog, manastir Svetog Sisoja, sirijski manastir, ima ih manastir Svetog Makarija, postoje 3 svetitelja pod imenom Makarije, na nebu sigurno postoje i više, ali mi ljudi tako znamo ovde, Makarije veliki, egipatski, Makarije skitski i Makarije aleksandrijski. Dakle, u ono vreme su se razdaljine merile danima hoda. Kroz 30 dana
Došli su monasi iz Nitrijske pustinje kod svetog Antonija i rekli da je pre 30 dana, tačno u onaj dan kad je sveti Antonije video kako angeli uznose dušu svetoga Amuna, monasi su dali potvrdu da on jeste se baš tada upokojio. Sveti Filotej Kokinos, on je bio episkop, on je bio prisutan kad je sveti Grigorije Palama, to je bio 14. vek, kada je on umirao. I video je, posvedočio je da je čitava prostorija gde je svetitelj umirao bila ispunjena svetlošću i da je u njegovo lice bilo svo svetlo i da u trenutku kad je on ispustio dušu izašao je plamičak iz njegovih usta. Znači, na taj način je Bog hteo da pokaže da je duša napustila čoveka. Sveti Venedikt, vi znate da katolici imaju čitav red koji se zovu Venediktinci, ali to je i naš svetitelj, jer je to svetitelj iz vremena kada se crkve, dakle pre 1054. godine, kada se crkve još nisu razdelile. Dakle, sveti Venedikt je video, kada njegova rođena sestra umirala, kako golupče malo izleće iz njenih usta. Znači, svetitelji mogu da vide duše. Sveti Grigorije Dvojeslov. Kojeg je sveti Grigorije Dvojeslov? Ovaj svetitelj koji je pisao liturgiju pređeosvećenih darova, upravo su nam prestale, na Veliku sredu smo imali poslednju liturgiju pređeosvećenih darova. Dakle, sveti Grigorije Dvojeslov je bio prisutan kad je njegov monah Servul se zvao, umirao, i on je rekao: čutite ljudi, jel ne čujete ovo divno pojanje? Kod svetog Grigorije Palama, koji je bio sav ispunjen svetlošću, tvorac svetlosti, ko je tvorac svetlosti? Gospod Isus Hristos, sam tvorac svetlosti je došao da uzme njegovu dušu. Servul je osetio, čuo je pojanje, divno pojanje angelsko kad je umirao, a sveta Priskila je osetila veliki miris, jer tvorac miomirisa je došao i po njenu dušu. Znači, duša jeste nevidiva za nas, ali postoje ljudi za koje duša jeste vidiva. Bog, naš Bog, nije Bog mrtvih, on je Bog živih. Duša je od Boga, ona je dah Duha Svetoga. I ono što duša raspolaže, to je besmrtnost i vaskresenje. A to su dve najveće vrednosti duše. Koje su to duševne sile? Duševne sile jeste srce. Srce u srce nije, duša nije smeštena u srcu. Ali jedna od duševnih sila jeste srce, jeste savest, jeste volja. A dela duše jeste vera, jeste molitva, jesu osjećanja, jesu želje, jesu snovi, jesu brige, htenja, sećanja i tako dalje. A šta je duh? Pazite, duša i duh. Duh jeste energija duše. Sad smo govorili o duši čovekovoj. Evo, o energija duše jeste u stvari duh. Duh kao najviša sposobnost duše. Evo svedočanstva o svemu ovome, o duhu i o duši. Avramu i Isaku, našim praocima, je Bog rekao, koji su živjeli po 400, po 700 godina i tako dalje, nekad vek čoveči je bio mnogo duži nego danas, rekao im je Bog: bit ćete pribrani svojim precima. Šta to znači bit ćete pribrani? Otići ćete u grob, istrulit ćete kao i vaši preci, ali ne,
vaše duše sa svojim energijama, duhom, bit će pribrani, bit će spojeni sa dušama, bit će u nebeskom carstvu sa dušama njihovih predaka ili Saul. Car Saul, prvi car kojeg je Samuilo pomazao za cara, je mnogo zgrešio pred Bogom. Nije bio poslušan Bogu. I Bog je dopustio da Filistejci napadnu Izraelce. Kada je Saul, koji je bio jako grešan prema Davidu, sledećem caru, Davidu, koji je napisao psalme, kada je video kolikom silom su Filistejci navrali u izraelsku zemlju, pobojao se jer je video da ih neće pobediti. Zavapio je Bogu. Bog mu se nije odazvao. Zavapio je svetiteljima. Svetitelji mu se nisu odazvali. Zavapio je Samuilu, koji je tada bio upokojen. Samuilo mu se nije odazvao. Onda je prizvao ženu koja je mogla da prizove, da razgovara sa duhovima pokojnika, i javio se duh Samuilov i rekao mu: zašto me uznemiravaš? Evo kažem ti da koliko sutra ti i tvoji sinovi bit ćete sa mnom u carstvu duhova. Znači, otići će vaše duhe, duše, stradaćeš. Šta je radio tada Saul? To vam je potpuno jasno, verovatno iz istorije Starog Zaveta, kada je video da će biti i on ubijen, jer je njegova vojska pobeđena, zamolio je momka koji mu je nosio mač da ga probode. On je rekao: ne, nikako, na pomazanika Božjeg ja ne mogu da dignem ruku. I onda je Saul sam se bacio na mač i tako je završio svoj život, i svi njegovi sinovi su tog dana bili pobijeni. Sarepska udovica, vi znate da je u vreme suše i gladi kod nje došao sveti Ilija. I sećate se, sada su se čitala proroštva u toku velikog posta, i ako se sećate, sveti Ilija je došao kod udovice i rekao: umesi mi pogaču. Ona je rekla: imam samo malo brašna. Ne, umesi ti meni i stavi malo ulja. I kaže, od tada ta kopanja, dakle taj sud gde se drži brašno i taj lončić gde je ona držala ulje, od kako je ili svetom Iliju ili ona umesila pogaču, u njoj nije nestalo. Ona i nje sin i Ilija su imali šta da jedu, ali se desilo da je se razboleo sin i da je umro. Pa je udovica rekla Iliji: zašto si došao da kuša sluškinju Božiju? Produžio si nam život jer si nam dao hranu, ali uzeo si mi dete. Ilija se pomolio Bogu i Ilija zatražio od Boga: neka se vrati duša u deteta. I vratila se duša u deteta. Iz Novog Zaveta, da malo priđemo bliže, imamo vaskrsenje Jairove kćeri. I to se čitalo u Evanđelju ovih 40 dana. Iselenje i vaskrsenje, kako da kažem, vraćanje, povratak u život kapetanovog sluge. Pa oživljenje Tavite. Dakle, učenici Hristovi su nastavili da dižu mrtve i vraćaju u život, kao što je to radio i njihov gospodar. Kamenovanje Stefana. Sveti Stefan je rekao: Gospode, oprosti im jer ne znaju šta čine, kad su ga ubijali. I na kraju, kada je video da je sasvim završio sa svojim životom pre nego što će da se upokoji, rekao je: Gospode, primi duh moj. Mnogi svetitelji su se tako upokojavali, kada bi i tako bi rekli, ugledajući se na svetog Stefana: Gospode, primi duh moj. Ima jedan sasvim novi slučaj i sasvim nove istorije, ljude koje smo poznavali. Kalinik,
episkop Edeski. On je bio na umoru, bio je u bolnici i duša mu je izašla iz tela, ali mu se ponovo vraćala. To mi je pričao Jerotej Vlahos. Vi verovatno imate jednu noć u pustinji Svete Gore, njegovo učenje o molitvi Isusu. Pazite, nije pravilno da se kaže Isusova molitva. Isusova molitva jeste molitva u Gecimanskom vrtu. A molitva kojom se mi molimo Isusu jeste molitva Isusu, je li tako? A Isusova molitva jeste molitva u Gecimanskom vrtu. Treba da se trudimo da svaku stvar nazovemo pravim imenom. Jerotej Vlahos, koji je mitropolit, ja sam ga znala još dok je bio propovednik u mitropoliji Atinskoj. Kalinik je njegov duhovni otac i on je bio prisutan u bolnici kad je ovaj umirao. Vratio se ponovo u život i čak je rekao bolničarki, a tako i tako izmerila si, jer kod Grka se meri koliko će da bude veliki sanduk. Njemu su čak merili koliki je veliki sanduk. E sad da vidimo, a kako se duša slika? Eto, ja sam ikonopisac, otac reče da sam ikonopisac. Duša, vidite i u vašoj crkvi, sasvim na zapadnoj strani, imate veliku fresku gde je uspenje Presvete Bogorodice, iza odra gde Bogorodica leži, usnula, vidi se njen sin koji drži jednu bebicu u rukama, jer on je došao da uzme njenu dušu i da je odnese na nebo. Ali on je uzeo, ona je otišla i telom, jer kad je došao sveti apostol Toma, koji nije bio na njenom pogrebu, tražio da se otvori njen grob i nje nije bilo u grobu. Znači da je ona i sa telom otišla. Ali, dakle, duša se slika kao ta bebica. I dalje, kako može još da se duša slika, vidite u Ravanici, u Manasiji i u Ravanici, imate jednu lepu fresku gde vidite ruka Božija koja drži mnogo malih beba. To je ruka Gospodnja. Pravednici se nalazi u ruci Gospodnjoj. Tako pravedni Solomon propoveda. I to su, tako se isto slika duša. Duša se slika i u ikonama svetitelja, u ikonama izabranih prijatelja Hristovih, svetih apostola i svetitelja, koji su, naravno, to su ljudi kao i mi, ali oni su svojim životnim, kako da kažem, naporima i životnim podvizima toliko naupijali u sebe nestvorene božanske energije da su počeli njima da zrače. To, isto kad slikamo svetitelje, dakle, mi nismo naslikali njihova tela, nego mi smo naslikali u obliku njihovih tela, naslikali smo njihove duše, jer mi se ne klanjamo njihovim telima, klanjamo se kad su svete mošti, jeli? Ali se klanjamo njihovim dušama koje su pečat njihovog svetiteljstva. Adam, novi Adam, Hristos, koji je došao u ovaj svet kao naš brat i primio našu celokupnu ljudsku prirodu na sebe, sem greha, on je iskupitelj, on je novi Adam. On je prihvatio naše raspadivo telo, našu prirodu ljudsku, kao što rekoh, sem greha, stradao je da nas izbavi od greha, vaskrsao je da čoveku pruži šansu da učestvuje u besmrtnosti, da pobedi smrt, ukoliko se sjedini naravno sa Hristom. I Hristos, na kraju da kažemo, daje nam lek za besmrtnost. Koji je lek za besmrtnost? Sveta pričast.
koji jede moje telo i pije moju krv ima život večni. Prema tome, Adam u raju je izabrao greh. Izabrao je da živi u ovoj dolini mučenja i smrti, ali Bog se smilovao i napalo ga Adama, poslao svog jedinorodnog sina i upravo ovo što sam vam sada rekla, to je značenje vaskresenja. Kad kažemo Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese, Hristos je vaskrsao i mi ćemo vaskrsnuti sa njim, ako živimo kako on hoće. Znači, mi imamo šansu da vaskrsnemo. A da bismo učestvovali u Hristovom vaskresenju, on je nama dao da jedemo njegovo telo i pijemo njegovu krv. Naravno, mi nismo ljudožderi, ali u obliku svetog Agneca i vina mi primamo celokupno telo Hristovo i celokupno njegovo biće u sebe. I pričešće jeste lek za besmrtnost, to da znate. Smrt nije Bog stvorio. Smrt je uljez u ovaj naš svet. Smrtni čas, ja bih rekla da je ponovo rođenje. To nije tuga, to je radost. Ponovo rođenje, jer grešnici koji su živeli stalno u grehu, oni iz tame svoga života grešnoga idu u večnu tamu. A pravednici iz tame ovog života, kao iz majčine utrobe, idu u neveštastvenu svetlost duhovne radosti. Sada malo da bolje vidimo ovaj učenje naše crkve o smrti i o našem vaskresenju. Smrti se raduju oni koji imaju pečat Duha Svetoga. Se vi sećate kada se beba krstava, sveštenik miropomaže i kaže pečat dara Duha Svetoga, pečat dara Duha Svetoga, je li tako? Znači oni koji su miropomazani i koji su živeli po Hristovoj volji i želji, dakle oni se raduju smrti jer imaju pečat Duha Svetoga, a pečat Duha Svetog jeste nerukotvorni dom, to je sila Svetoga Duha. Sveti Makarije Egipatski je ovako govorio o duši. Duša kada izađe iz tela čoveka dugo lebdi, jer ne želi, duša ne želi da se razdvoji od tela, jer oni su zajedno stvoreni. Telo i duša imaju zajednički početak, a onda duša ima svoj put. Koji je put duše? Sveti Makarije Egipatski je jedanput šetao po Nitrijskoj pustinji i tako šetajući on je video nekog kaluđera koji mu se približava, ali nešto je iz njega zračilo, pa kada dođeše jedan do drugoga, padoše na kolena i jedan i drugi, pa jedan će reći, oče, blagoslovi me, a onaj drugi će reći, blagoslovi ti mene, i tako je onda to monaško nadmudrivanje, i najzad su se blagoslovili. I sveti Makar je pitao onog mladog kaluđera, čedo moje, reci mi ko si ti, jer neka čudna energija od tebe zrači prema meni. Pa eto, sveti oče, ja sam angel Božiji koji sam poslat da ti kažem tajne koje ti ne znaš. Požuri, jer mi dolazi vreme da prestanem pred trona Oca Nebeskoga, pitaj. I sveti Makarije, pored ostalog, pita šta se dešava sa dušom kada se razluči od tela. I angel mu odgovara, duša kada se razluči od tela, nju preuzimaju angeli sveti, oprostite, i do trećeg dana, treći dan, šta je treći dan? Je simbolično
jer je Hristos u treći dan vaskrsao. Vodi, to, angeli dušu vode po zemlji. Duša posećuje mesta koja je volela, brzinom svetlosti i ljude koje je volela. A onda oni uzimaju dušu i do devetog dana, deveti zašto, u znak devet činova angelskih, vode dušu po raju. A do 40. dana vode dušu po adu. 40 dana, 40, uopšte broj 40 jeste veoma značajan. Potop veliki, kada se spasao Noje i njegovi, trajao je 40 dana. Hristos je 40 dana posle svoje smrti bio na zemlji, pa se onda uzneo na nebo. On je 40 dana postio. Zašto je postio? Ja sam došao da ispunim zakon, a ne da ukinem zakon, jer su Jevreji, Judeji posebno, postili 40 dana pre nego što će da preuzmu neku, preduzmu neku značajnu stvar u svome životu, da recimo sazidaju kuću. To je veoma značajno za svakog čoveka. On posti 40 dana, moli se Bogu. Da uda kćer, on posti 40 dana, moli se Bogu, ide u pustinju i posti. I traži da od Boga dobije odgovor u svoju dušu, u svoje srce, kako će da to učini. Ili je bilo potrebno da sa Karmelske gore 40 dana dođe do Horiva. Znači, to je značaj tih 40 dana. Zato mi u treći dan, a to znači sutradan po smrti, izlazimo na groblje, jel tako? Važno je kad vam se neko upokoji, važne su molitve za pokojnika. Dakle, parastos treba vršiti u treći dan, u deveti dan, a posebno tačno u 40. dan, bez obzira da li je Vaskrs, da li je Božić, da li je koji drugi praznik, jer u taj 40. dan se izriče privremeni sud gde će duša da bude smeštena do opšteg vaskresenja iz mrtvih. Jer kad umrem, nema odmah za mene raj i pakao. Nego ima, sudi mi se da li ću biti u nekom mestu pokoja ili ću biti u nekom mestu tame. A raj i pakao postojaće posle drugog dolaska Hrista, kada će biti veliki ili, što kažu, strašni sud. Tako, neki naučnici, lekari, su proučavali slučajeve kliničke smrti. Vi znate šta je to klinička smrt? Čoveku stane srce, ona linija je ravna i onda on više ne diše. Znači, čovek se upokojio. Kao što recimo dr. Raymond, dr. Moody i mnogi drugi, oni su proučavali prelaz duše i duha u drugu dimenziju stvarnosti. Znači, ljudi koji su klinički doživeli smrt, a onda su se vratili. I oni su uglavnom ovako rekli. To su bili ljudi različite boje kože, različite vere, različite tog zanimanja, različite boje kože, ali svi su oni kazali, kada sam izašao iz sebe, znači ja sam nešto što napušta telo, dakle ja jesam ono što jeste moja duša. Moje ovo telo jeste samo stan gde će da obitava moja duša dok je Bog ne pozove. Znači, kada sam izašao iz tela, kad sam izašao iz sebe, jedan kaže, čuo je lekara, lebdi iznad stola gde lekar konstatuje njegovu smrt i osjeća da ga neka sila vuče prema gore, kroz sve spratove bolnice i kroz tavanicu i kroz on prolazi. Ili doživeo je čovjek saobraćajku.
i gleda kako izvlače njegovo telo iz automobila i on sada ide stazom. I ljudi idu njemu u susret i on ne može da se snađe jer ljudi prolaze kroz njega. Duša ima oblik čovečijeg tela, to da znate, ona nije telo, ali ima sliku čovečijeg tela. Znači, duša lebdi, kreće se kroz dugačak i mračni tunel. I na kraju tog tunela dušu očekuje neko telo od svetlosti. Oni ne razaznaju tačno šta je to. Znači, to je neko jako svetlo telo koje zrači toplotom, ljubavlju, koje je vrlo umilno i do kojeg se dolazi pošto se pređe jedna livada na kojoj duša sreće duše svojih upokojenih predaka. I sada pred tim svetlim telom duša osjeća da mora da ispovedi čitav svoj život. Nekada su bili bioskopi, pa je postojala ona filmska traka, znate. Sad je to verovatno na neki drugi način, ovaj elektronski rešeno. I osjeća duša da mora da ispovede čitav svoj život, koji teče kao filmska traka pred njim i pred onim telom od svetlosti. I kaže, sve one grehe koje sam ispovedio i dobio oproštaj od sveštenika, sve je bilo na onoj traci izbrisano. A samo oni moji greci koje nisam ispovedio, znači nisu bili izbrisani pred Bogom, oni su se videli. I svi su tamo u tom svetu gledali te moje grehe. I onda je rečeno, ti moraš da se vratiš. Zbog kog razloga, svakome se rekao razlog i niko nije hteo da se vrati odande. Niko nije hteo da se vrati odande. Ali niko nije od tih ljudi koji su umrli, bili u nebeskom svetu i vratili se, niko od njih nije posvedočio da je video pakao. Znači, pakao će da vidi ili to mesto privremeno mučenja tek onaj ko dospe tamo. Ovi su se vratili u zemlju. Ima neka gospođa, imate tamo puno slučajeva, Marija Smith. Oni su u svojoj porodici bili jako vezani i mnogo su se voleli. Ona je bila veoma bolesna, bila je stara i tako umirala je. A svi njeni su bili oko postelje i molili se. I ona da umre pa se vrati, da umre pa se vrati. Pa onda im je rekao, molim vas, prestanite da se molite za mene, jer vaša molitva me sprečava da odem. A tamo je tako lepo. Ili jedna druga gospođa koja je umrla pa se vratila, posvedočila i rekla je, kako je lepo biti mrtav. Kako je lepo biti mrtav. Dakle, to će nama da bude ponovno rođenje. Naše opšte vaskresenje, kao što rekoh, bit će posle drugog dolaska Hrista. Tada ćemo tačno imati svoju orijentaciju gde ćemo biti. Ali to sve se nama kaže u jednom proroštvu koje su nam sveštenici čitali na Veliki petak. Ja neću da parafraziram, pa ću da vam to pročitam. Jezekiljevo proroštvo o suvim kostima. Ruka Gospodnja dođe nada me i Gospod me izvede u duhu, postavi me usred polja koje bijaše puno kosti i provede me pokraj njih u naokolo i gle, bijaše ih vrlo mnogo u polju i gle, bijaku vrlo suhe i reče mi, sine čoveče, i hoće li oživeti ove kosti? A ja rekao, Gospode, Gospode, ti znaš. Tada mi reče, prorokuj za te kosti i kaži im, suhe kosti, čujte reč Gospodnju. Ovako govori Gospod, Gospod ovim kostima, gle, ja ću metnuti u vas duh i oživećete.
i metnuću na vas žile i obložiću vas mesom i navučiću na vas kožu i metnuću u vas duh da oživite i poznaćete da sam ja Gospod. Tada stadoh prorokovati kako mi se zapovedi, a kad prorokovah nasta glas i gle potres i kosti se pribirah u svakaka svoje kosti. I pogledah i gle, po njima izidoše žile i meso, i ozgo se koža navuče, ali duha ne beše u njima. Tada mi reče, prorokuj duhu, prorokuj sine čovečiji, i reci duhu, ovako veli Gospod, Gospod, od četiri vetra dođi duše i duni nove pobijane da ožive. I prorokovah, kako mi se zapovedi, i uđe u njih duh, i oživeše i stadoše na noge, beše vojska vrlo velika. Tada mi reče, sine čovečiji, ove su kosti sav dom Izraeljev, gle, govore, posahnuše kosti naše i prođe nadanje naše, propadosmo. Zato prorokuj i kažim, ovako veli Gospod, Gospod, evo ja ću otvoriti grobove vaše i izvešću vas iz grobova vaših, narode moj, i dovešću vas u zemlju Izraeljevu i poznaćete da sam ja Gospod kad otvorim grobove vaše i izvedem vas iz grobova vaših, narode moj, i metnuću duh svoj u vas da oživite i naseliću vas u vašoj zemlji i poznaćete da ja govorim i činim, govori Gospod. Ovo proroštvo o suvim kostima, to je naša budućnost, da znate. Neki raj astronauti nisu videli, pa onda oni koji su maloverni kažu, kako, gde postoji raj, gde postoji? Postoji za sada mesto svetlosti i mesto tame. Raj i pakao će postati posle, po treći put kažem, opšteg vaskrsenja iz mrtvih. Ovako će biti to opšte vaskrsenje. Naša zemlja, ova naša zemlja, će vaskrsnuti zajedno sa nama. Ona će biti preobražena i ona će, dragi moji, biti naš raj. Amin.